U prvoj trening utakmici Pirotski Radnički je savladao Niški Sindjelic sa 1-0. Jedini gol na utakmici postigao je Novak Petrović u 60. minutu posle jednog kornera. Imajući u vidu da je ovo tek prva utakmica, teško je donositi bilo kakve zaključke. Trener Dejan Čelar isprobao je dve kompletne postave. Na delu smo videli sve novajlije. Možda su na ovoj utakmici najviše pokazali Adžibab u prvom i Đorđević u drugom pol ali je to u ovom trenutku najmanje bitno. Posle miniciklusu od tri dana igrači su bili vidno umorni, ali je šef stručnog štaba Belih Čelar zadovoljan onim što je video. Video sam, video sam određene detalje, video sam Necu Petrova koga nisam poznavao dovoljno kao igrača, video sam naše igrače koje smo ostavili da, da su na nivou, video sam od novih igrača koji su tu detalje koje možemo da unapređujemo. Znate, ja ću vam reći sad jednu stvar koja je za mene velika istina. Svi znaju da vide gotovog igrača svi znaju da prepoznaju Tadića ili Mesija ili Ronalda. Stvari u tome da mi radimo sa momcima koji nisu dovoljno afirmisani, tražimo, tražimo možda i previše od, od prve utakmice, naravno da će biti još filtera, zato nam i služe ove utakmice, probraćemo grupu. U drugom delu igrali su uslovno rečeno mlađih. Kamenović, Novak i Nikola Petrović, Tošić, uz one iskusnije Momića, Milanovića, Dovu. Novak će na pozemnicu Sinđelić, Kamenović ima, ima fenomenalne određene delove igre, druge mora da unapređuje, Mali Oliver je praktično igrač iz, iz podmatka, Nikola je igrao treću ligu Petrović, imamo Gore Milanovića koji je jako dobar igrač bio u trećoj ligi, dao je mnogo golova, sada treba da se adaptira na malo, na malo zbigniji, brži futbal. Vukan koji je kvalitet, imamo, imamo Edovu koji je, znamo stalno šta možemo njega da očekujemo, Moma se još prilagođava praktično prvo utakmica i za to služi, da počnemo da, da slažemo stvari. Naravno, snimali smo ovu utakmicu, radimo posle analizu, ispravljamo u hodu i očekujemo svaku sledeću da budemo još, još kvalitetniji i kompaktniji. Za Bele prelazni rok još nije završen. Nije zaključen prelazni rok, imamo do, do, dobar odnos sa Čukaričkim, oni su želeli da imaju sve igrače u prvom delu priprema, biraju šef Veselinović, njihov odlučuje zajedno sa, sa direktorima, imaju gomilu mladih igrača koji su tamo vrlo kvalitetni. Mi, ono što je nam je najvažnije kod ova dva igrača i kod Šarića i kod Nikčevića, prošli su šest meseci s nama, znaju zahtevi, vrlo brzo bi se uklopili. Mislim da bi sa njima i sa kvalitetnim rešenjima na mesto štopera završili prelazni rok. Koliko će to brzo da bude, ne znam. Narednu trening utakmicu radnički igra u sredu, gostuju u Surdulici gde će se sastati sa superligašem ekipom radnika.